Petra, može i novu stranu. Petra, sretno, hvala puno. Još jedan sam ovdje, Petra. Samo da vam kažem, očekujem vas posluženje dole u štabu. Da se ne smrzavate, malo se zagrijete, zasladite, tako da... Nemoj napred više. Uvijete, gre! Aleksandra. Nema ničega novog na meni. Nemoj molim. Svaki godin se pa slavi. Što to je? Ko je? Standardno sa prijateljima, u krugu porodice, eto čisto da se obeleži svetac. Nama je to jako bitno kao porodici. I znate već, svake godine ste ovdje ispred i nema kod meni velikih promjena ljudi, to je ono standardno. Kaže Veljko da mu je bilo izuzetno teško ove godine, imao je i Bogdanu, i Cecu, i Anastasiju, kaže da je bio haos u kući. Ne razumem. Pa dugo ste se oblačili. Kakve veze ima sam? To mu je smetalo. Ja bi se gledao i da li ćeš u Crnoj Gori voditi, sam spotpuno iznenadila ovo kombinacije, ovo više na leto bi više da prolazi. Jel' tako? Da. Na radost, na radost. Hvala ti što se smrzavaš zbog nas. A, dobro. Kako su protekle pripreme, Slavski? Pa da, to su već pitanja standardna. Svake godine me isto pitate. Sigurno nećemo dočekati goste bez, da nismo spremni. Jasno. Mislim, hvala vam kaže, ako treba pitati nekada vas pitati. Cecu, da li ćeš zapevati? Hoću, zašto da ne. Hoćete prvo vi ili Anastasija, ko će prvo zapevati? A šta mislite, sam ja vidovita Zorka. Otkud znam kome se peva, neka krene odmah da peva. To neka bude spontana reakcija. Kaže Veljko da je Znajka pomagala ove godine. Je li istina? Ja sam da sa Znajkom. Jeste. Obe Znajke. Nova godina u Boru. Da. Da, nova godina u Boru. Radujem se, nisam pevala u Boru, ne pamtim kada. Tako da jedva čekam taj 31. Nadam se da neće biti neki veliki mraz. Ali opet 31. očekujem i da bude hladno. Prvog sam u Crnoj Gori u Petrovcu i isto očekujem da ovaj provodi dobro zabavu. Cece, moram te pitati još susret sa Draganom Mirkovićem na RTS-u. Pisalo si, pričalo svašta, ispričavam ti kako je sve proteklo zapravo. Pa da vam kažem nešto, vi ste imali priliku da čujete snimak do duše. Ja se slabije čujem zato što sam bila u prolazu jer ja sam se vraćala sa snimanja. I Dragana je sedela pored moje garderobe i naravno ja sam tu morala da prođem. Iskreno da vam kažem, kada neko godinama vas u lošem kontekstu indirektno komentariše i proziva na jedan jako ružan, perfidan način i komentariše na ružan način i moju porodicu i mene i karijeru, ne očekujete ni da vam se javi. Ona je to uradila, videli ste kojim tonom, tim tonom je i bilo njoj uzvraćeno. Bez ikakve moje loše namere, niti imam lošu nameru, niti ja sam takva osoba po prirodi. Drugo da vam kažem,